E sad lepo da ga polivate ovako svi. Sad će ti biti bebe, sad ne spavat, opće. Pičko, ti mate na ti ja potavim šta je realit. 24 sata. Boli me kurac jebo, boli me kurac jebo, onda ti sam čuo. Jebo, onda ti si još sam čuo. Jebelo, mati li su ti... Malo sam se počastio, ja sam se vidio. Sedi, Đovani. Mićo! Šta si radio? Šta će mi radio? Ti da... ...i honorarima. Nastavi, Aleksandra. Ovako, što se tiče stanje, ja ne znam zašto ja moram da se deram. Ja mogu da iznesem svoju poziciju. Daj, ajde, vi ćeš ti. Ej, dobro je. Većino jedna štane. Dobro je, ima čudne slava. Jedna smrtljiva. Vi ćeš meni da uzmeš ono, tamo baciš vani. Dobro je. Bići ko si gorca. Tu gdje je? Reši. Ajde, što? Jebe majku, ja te... Šta pravite stalno neki svi? Ne treba pit, ma ne treba piće da vam da. Ja ću prvi da tražim da vam se zabrani. Vidiš da si ma smetaš ovdje. Smrdete, čarape, brate, čitam. Alo, pijavici, izađi odavde. Smetaš ovdje svima. Smetaš ovdje svima. Od prvog dana smetaš. Naravno, smetam. Kaj je bilo ovdje? Ma ništa, ba, ovaj ovdje ino prdina bara, smrdeno mu čarape ispod krebeta i protivne se. Nije, tu čovjek mu ružnu riječ nije rekao, ovaj počeo vjeđa. Jes, jes, jes. Frane, praviš te fraje što si bio u Zadru iz četiri šutima. Ajde, molim te. Ajde, molim te. Dvije zadruge, pičko jedna, ajde, molim te, šuti ona, ajde. Izdržu si dva mjeseca realiti, a sve ukupno. Ajde. Nemoj me jebat, ona. Neka nastavi. Ranta, znaš kako ću ti šamarčinu spoji, čim budeš krenuo, kad ti se dovoljno krila rasplasne. Jebem te usta. Ti mene jebeš usta. Jebem te usta, smrljiva, ti meni šamarčinu. Jebaću te usta napun kad izađem. Jebaću te usta. Znaš da nećeš biti dva dana u Beogradu? Znaš pičko? Jebaću ti meni šamarčinu. Popušit ćeš mi. Dva dana nećeš biti. Ovdje ću ti zalijepit šamar čim budeš krenuo. Ali iz nekih drugih razloga ne radi djevojaka. Jel si je lapača baba, jel si jeo govna od mene. Otkinuće. Moj pičko. Niko neće tebe otkidati, otkinuću te ja. Kurac. Ja ću te otkinuti. Nikim jebe. Ti neću prijetiti, ja ću te lično otkinuti. Ja ću te savjet kao Lijanu. Ja lično, ne niko moj. Ja lično. Ja lično ću te prebiti ko kurvu. Pa možda mi popušiš kurac. E tako. Znaš da možda mi popušiš kurac? To znaš. Uvijek. Ja znaš? Tu sam. Pa ja znaš? Tu sam. Ja znaš tu da možda mi popušiš kurac? Tu jebem sam. Te usta, tu ja sam. Ta klošaru ali jedan. Ovdje sam. Klošaru. Ovdje sam klošaru. Kada god budeš htio. Klošaru, ne možda... Ovdje ne, sam. Mogu ovaj... Da možda se ovako možeš, nadmećem sa tobom kada prvi... Što tebe boli kurac? Ne se, zato što drugi ljudi ovdje ne više reći. Reci. Skoči vam. Reci. Pite djevojko, ajde, pite djevojko. Ne, što da pita, bio zvala malo prije, si mi zvala dođem. Što ljubomorišeš me, jeli? Što ljubomorišeš me? Što ljubomorišeš, jeli? Što ljubomorišeš, žorčina je raspala prije. Djevojka me zvala, ti ljubomorišeš me. Što je raspala, digala prije. Lažeš prije, lažeš sve, ti pićeš mi jeći štip danas prije. Govno jedna prije. Napravio sam od tebe neko kvazi šmekina. Pa jebalo vater. Se usta. Ima klip pičko jedna prije, te govoriš. Ali smo dobro napravili. Mrš pičko jedna raspala prije. Da pusti. Mrš pre. Govno jedna raspala prije. Pičko jedna raspala prije. Jebe ti usta prije. Sprate se sutra. Djevojka me tebi zbog njega. Bolje pričajte. Ale, nek čik nek dođe. Sklon se. Ne, ja ne mogu me. Ne mogu da je ba. Aj, šta se smiješ sada? Šta se smiješ? Vrane, smatram da ti gej. Kaj priče, vrane? Hvala me, djevojka, pa pričam. Šta sada ti meni pričaš neke priče? Ljubav na pičko, mi daš neku djevojku. A Betolka je benio je mater iskompleksiranu narkomansku. Ovako, to ću da... Ostaviš, jesi jasno košarka? Kaspola... Halo, stani. Halo, ba, ej! Vidi klašan. Lako! Halo, halo, halo! Džabe, ne možda pustiti sad. Halo, halo, halo! Ostavi to...
loša. Ja sam ti rekla da izađeš iz kreveta. Zato što sam rekla da izađeš iz kreveta. Ne može da legne na moj strani kreveta. Ne može da legne na moj strani kreveta. Idi u njen krevet pa legne. Mršu pičku, mate, ja ne znam. Pa pobacam kao da izađete obe i ti i ova. Kaka mentolka, druže. Glumi, naš, glumi kao, sad će nam ljudi išćera. Pička ti, Marko. Da plačeš, šta ti, šta ti je? A vi se pecajte na te fore njene, ajde, majke. Marko, pa ajde, Marko, prevajde, mršne bilčino jedna. Ti, ti jedva čekaš da mi ga kontrira, no, šta nemoj, majke. Šta si debil, brate? Pa nisam debil, šta se ložite na njenu? Šta se ložite na njenu? Šta, šta se ložite? Šta se ložite? Trudno, jebote, ko je tebi? E, dok, čekaj, dok je ona znala napadat meni, stani, onda je bila jaka. Onda je bila jaka. Pa na isto sam ja vrijeđe, ja sam isto vrijeđe. Svi vi koji priđate, ja se ne vidim, šta diram ja te? Ja sam izpustila ruke, znam da vas bude. Slušaj, vi se me najmi, ako se ložite. Smatram da niste najmi, zašto se ložite na nju, majke ti? Smatram da nisi najmi, nisi najmi, pa nisi najmi. Pa vjeruj mi da neće. Ja sam pička. Vjeruj. Pa ja za moju čerku ginem. Jel ti svjesna znaš toga? Mene ja sam ovo došao zbog nje. Jer sam ja spomenuo tvoju čerku. Ginem. Jer sam ja spomenuo tvoju čerku. Nemoj, nemoj mene da vređaš. Govoriš evo da će mene, mene biti nelagodan. Pa bit će ti nelagodan. Pa ćeš ovako ponašat, bit će ti nelagodan. Ako ćeš ovako ponašat, bit će ti nelagodan. Evo vjeruj mi. Nikad te nisam uvredio. Sad sam mi rekao da si pička. Zato što si rekao da će meni biti nelagodan. Vjeruj mi, nemoj se na mene kačiti. Neće ti biti dobro. Jer sam ja tebi ikad rekao da će ti biti nelagodno nešto. Neće ti biti dobro, vjeruj mi. Tebe ikad ja ti uvredio. Kažem, lijepo, eto. Jesam te ikad uvredio. Lijepo ti kažem, neće ti biti dobro. Prije toga lijepo jesam te ikad uvredio. Bolje ti je šuti, makni se. Jesam te ikad bolje uvredio. Bolje ti je šuti, pa makni se, ne dire me. Zato što si kućina. Ne, nego ti ne znaš šta pričaš. Ajde, bogat Frane. Prije nego što si mi rekao da će mi biti nelagodan boravak, jesam te ikad uvredio. Pa bit će, ako ćeš se tako ponašat, bit će ti nelagodan boravak ovdje. Ne, nego zato što...